Kako je dva puta prevario smrt i respirator? Šta mu je pomoglo da izađe kao pobednik u borbi protiv virusa za koji je verovao da ne postoji? Da li je istina da je posle kliničke smrti najpre progovorio na engleskom? To će nam reći psihijatar Jovan Marić, koji nam se javlja preko video linka, ali njegova ćerka, doktorka Joana Nikolić, koja je sve vreme bila uz oca i lečila ga u KBC-u Dragiša Mišović. Doktorka, najpre, dobro jutro vama, dobar dan. Dobro jutro i vama. Hvala vam što ste ovde. Dajte nam gospodina Marića, on je na linku. Najpre da vas pitam, dobro jutro, hvala vam što govorite za naš program i moje prvo pitanje za vas je kako ste trenutno? Trenutno sam dobro, hvala na pitanju, hvala što ste me pozvali. Ja imam ambiciju da kad govorim za medije da to bude edukativno, da drugi ljudi nešto nauče više nego što sam možda i ja znao. Naprimjer, ja sam mislio da to nije tako ozbiljna bolest, to neki malo oštriji grip i tako dalje, međutim, to je đavolska bolest. I slušajte savete lekara, pazite, vodite računa da nosite masku, da se zaštitite, da se ne zarazite. Evo, ja sam čovjek koji možda se pohvali pod navodnim znacima. Vidjet ćemo kako će na kraju da ispadne. Trenutno učim da hodam sa hodalicom. Dakle, ja sam čovjek koji je dva puta pobedio koronu. Dva puta sam bio u kliničkoj smrti, dva puta sam bio na respiratoru po 7 dana. Ma bilo je dramatično, strašno je bilo, delirium, prošao sam kroz sve to. Ne znam za sebe, neke strašne scene su bile meni pred očima, tako da jednostavno ne znam ni sam. Bog me pogledao verovatno po maciju i rekao nastavi da živiš dalje. Čega se vi sećate iz tog perioda? Kako je to išlo? Dakle, da li je to pogoršanje nastupilo brzo? Koliko je to dramatično iz vašeg ugla dok ste ležali u bolnici bilo? Da. Pitaćete posle moju čerku, ona je verovatno najzaslužnija što sam ja sada živ, mlad lekar i tako dalje. Bila sve vreme pored mene, koliko skoro mesec, dva i tako dalje. Ali ja sam imao neku kijavicu, mislio sam da je to onaj standardni zimski grip, kijavica, neko stanje, tome slično, nisam tome pridavao neku veliku važnost. Međutim, kad se ispostavilo da je to ta zlokobna korona, onda to je, shvatio sam da je đavo odneo šalu, kako to kaže. Naime, ja ništa nisam shvatio kad sam upao u stanje delirantno, naravno da nisam znao za sebe uopšte. Imao sam doživljaj da ja ležim go na nekom dugačkom stolu, ljudi oko mene nešto jedu, pevaju, ja vrištim, vičem. Ljudi, vidite da ja umirem, preduzmite nešto, kako ste tako bezobrazni. To je nešto što se ja sećam, a sve drugo je amnezija. I onda kad mi priča Joana, da mi je pričala, da me držala za ruku, da je šaputala i tako dalje, Joana, moja čerka, ja ne mogu ničega da se setim. Stvarno je strašno i grozno. Onda tako postepeno dođete svesti, shvatite da pogledate gore i shvatite da gledate neki plafon, pa pitate šta je to, pa kaže vi ste u bolnici, bolnička. To je trajalo 7 dana i tih 7 dana su bili praktično 7 dana smrti. Ako je to tako možda se nazove. Onda sam bio u poboljšanju jedno, dve nedelje i ponovo se sve vratilo. Intubiran, to znači disao ovde na šupljinu rupu koja mi je bila otvorena, primao kiseonik sve vreme. Mislim, lekari će vam reći i ona koja je bila non stop će vam reći kako to izgledalo, jer ja posle toga imam i amneziju i nesećanje i ne želim da se setim, verovatno, jer je sve bilo grozno. Ja mogu da kažem da sam gledao smrti u oči i da smrt sasvim drugačije sam možda i zamišljao kad sam studentima predavao delirium tremens alkoholikum, to je najčuveni alkoholni delirium. Onda im objašnjavam kako je čovjek u neznanju, kako se to laički kaže, ne zna ni vreme, ni mesto, ni sat, ni ništa, ništa. Ovo je mnogo gore. Pred vama, pred očima vam dolaze neke spodobe, neke čudni likovi, ne možete nikoga da razaznate. Jednostavno nemate doživljaj da ste prisutni.
Strašno to zvuči, to što pričate. Vratit ćemo se vama vrlo brzo, ali sada, dakle, razgovaramo sa vašom ćerkom. Ona je, kao što ste i vi sami rekli, bila sve vreme uz oca, sve vreme ste bili uz gospodina Marića, uz naše goste. Da, kako je mama to izgledala? Evo, sad smo čuli kakav je utisak, kako je on to video dok je ležao u bolničkom krevetu i šta se sa njim dešavalo, a kako ste vi to videli? Da. Krenulo je sve na neki način bezazleno. Upravo kao što je i tata rekao, sam sa curenjem iz nosa koje je on meni prijavio, počela krajem novembra i on je meni pokušavao da mi smiri. Ja sam se odmah zabrinula znajući i šta znači korona i s obzirom da sam radila od samog početka epidemije u Dragiši Mišović gde sam inače zaposlena, u COVID bolnici, tako je, gde sam inače zaposlena kao psihijatar i koliko je to ozbiljna zapravo stvar. Međutim, on je imao drugi pristup vezano za samu koronu i kada je krenulo to curenje iz nosa, on je meni predstavio da je to uobičajeno za to doba godine i za njegovo stanje. Smatrao da je neka prolazna prehlada ili grip. Međutim, da, rekao da će da pojača svoju omiljenu terapiju prirodnim antioksidansima, belim lukom i đumbirom, koji inače primenjuje, što je uradio. Međutim, iz dana u dan su se stvari pogoršavale i njegovo stanje je sa slikom bilo sve dramatičnije i na neki način se razvijala ta klinička slika u vidu subfebrilne temperature koju je počeo da ima, malaksalosti u večernjim satima, gde sam ja shvatila da vrag uzima šalu i da je vreme da se nešto preduzme. Otišla sam po njega i odvela ga u bolnicu kada smo uradili sve potrebne analize i po rezultatima krvi videli da su njegovi faktori zapaljenja u ekstremnom skoku. Ali ono što me još više zabrinulo u tom trenutku je nalaz na plućima. Urađen je skener koji je pokazao obostranu masivnu pneumoniju sa severity skorom, to je neki parametar koji se prati, da 25 je maksimum, njemu je u tom trenutku bio skor 17. Pritom se to sve dešava šestog dana njegove bolesti gde tek predstoje pik i progresija same bolesti, što je značilo da meni je tad već bilo jasno u šta to vodi i ka čemu ide. Naravno, istog dana je hospitalizovan. On je i tada pokušavao da amortizuje nekako situaciju, da minimizira i da smatra da će to proći, da to nije ništa tako dramatično. Međutim, već po mojoj reakciji je shvatio da je stvar ozbiljnija nego što je mislio. I onda već kreću njegovi mehanizmi odbrane, racionalizacija i komentarisanje kako od nečega mora da se umre. Iako je smrt od upale pluća ta koja će njega da zadesi, da to zapravo i nije tako loše jer je to brza i bezbolna smrt i kao to će se brzo završiti. Međutim, to je za mene bilo kao njegovo dete pogubno i da slušam i da pomislim. Naročito što su se stvari toliko brzo odvijale nekako. On je 1. decembra hospitalizovan, on je već 4. intubiran. Znači već za 4 dana svaki dan je bolest imala svoju progresiju. Naravno, sve je zahtevala agresivnije režime ventilacije od običnog kiseonika preko maske koju je dobio, pa nekih nivne i tako dalje. Do respiratora. Do respiratora, naravno. Naravno, deca nikada, koliko god bili mi i formirani i zreli kao negde odrasli ljudi i formirali svoje sekundarne porodice, nikada nismo spremni na gubitak roditelja i smrt roditelja. To doživljavamo kao da gubimo deo sebe. I ja sam tada odlučila da preuzmem sve što je u mojoj moći i bukvalno, što tata kaže, sam tu i spavala noćima i danima, danem provodila u bolnici kako bi nekako pokušala da predupredim i da budem prosto tu prisutna i ispratila sve što se dešava. Uporedo sa tim, nekako je tata, kad pitate kako se i on osjećao i ponašao, mnogi pacijenti, što je potpuno prirodno u takvom stanju, dožive i zbog nedostatka vazduha i panične napade i uđu u velike strahove. Taj gubitak vazduha zaista i stvara takve osjećaje. Međutim, tata je zaista do samog trenutka intubacije je bio toliko pribran, toliko staložen, miran, negde saradljiv sa svim koji su tu učestvovali. Što je vrlo važno za oporavak, verovatno, ali da? Upravo. I tad sam ja rekla jednu rečenicu da ako stanje uma i negde volja za životom mogu da pobede koronu, on će je pobediti. Mislim, verovatno sam želela da verujem u to na taj način, jer sam videla da on zaista pokazuje jednu mentalnu stabilnost i zaista dosta jaku. Do poslednjeg trenutka, iako je bio u velikoj hipoksiji u tom trenutku, zaista su mi bila pluća razorena.
On je i pored toga potpuno onako bio vispren i saradljiv. Čak je u trenutku kada mu je doktor saopštio da je jedina šansa da dobije prosto priliku da preživi, jer je u ozbiljnom pogoršanju već bio, da se intubira i da bude na invazivnoj mehaničkoj ventilaciji koju je on hteo da odbije prvobitno. Međutim, u tom trenutku je rekao da on piše autobiografsku knjigu i da on smatra da ima još materijala koje bi dopunio. Čime bi dopunio. Da je još rano da se završi ta knjiga. Da se završi, kao da je negde slutio da će preživeti, da treba da preživi. I uz to je zbio, kad god je bio malo bolje, zbio šale, pričao viceve i tako dalje. Tražio od mene da ga fotografišem u bolnici sa svetim maskama, verovatno kako bi imao u arhivi svoj dodatni materijal za knjigu i ostalo što mu bude potrebno. Tako da je to se sve dogodilo, znači vrlo brzo za nas kao porodicu, mene pogotovo, iako je tata već uveliko u osmoj deceniji života i daleko od apsolutno zdravog čoveka, ali s druge strane je on jedan vitalan i vispren, da ne pričamo o mentalnim sposobnostima i kognitivnim kapacitetima, bio samostalan i nezavistan. I mi smo to doživjeli s obzirom da se toliko brzo sve realizovalo kao saobraćenu nesreću gde odu životi tako preko neočekivano. Tako je. I to me zaista onako... U kom trenutku ste vi nekako imali najmanje vere, ako mogu to tako da kažem, da će se stvari završiti dobro? Taj trenutak, taj prvi trenutak kada su mi saopštili da je, mislim, kada sam shvatila da će doći do intubacije, videvši znači, za sve ove mjesece koliko, sad već godinu dana skoro, koliko radimo u COVID bolnici, sam nažalost svedok i upravo i to je još jedna od poražavajućih stvari gde se nekako paralelno sa tatinom bolešću i boravkom u toj intenzivnoj nezi. Nažalost, sam gledala kako se gase mnogi mladi životi naših kolega i prijatelja, profesora koji su nas tom istom medicinom učili. I to su toliko bolne i stresne, zaista strašne stvari. A opet jedan splet emocija gde je sve pomešano od negde bespomoćnosti, jer šta god da uradimo, a zaista svakog pacijenta na isti način tretiramo. Da, to su se pitali ljudi i pitali su mene da vas pitam na koji način je profesor lečen. Je li na isti način kao drugi? Apsolutno na isti način kao i svaki drugi pacijent. Izuzev tog dela što sam ja bila prisutna, ali to ništa ne menje u samom lečenju, jer je to sreće nesreće bila takva. Dakle, nisu korišćeni nikakvi inovativni lekovi? Apsolutno ništa što jedan drugi pacijent ne prima u našoj bolnici, ali nekako dolazim do zaključka da je potpuno odgovor individualni organizma i da nekako i nema čak pravila. Za neke mlade ljude za koje smo mislili da su u punoj snazi i u punog zdravlja, oni se, nažalost, nisu izvlačili, iako je opet sve isto primenjeno kao i tati. A eto, tata je nekim čudom pokazao da je uspeo da pobedi. Idemo sada do tate. Idemo do profesora. Ja mogu samo ovde u ovom delu da kažem da je jedno od najdragocenijih svedočenja koje sam ja, a bavim se ovom temom, dakle, od kad je počela korona, gotovo svakog dana u svakoj svojoj emisiji, odnosno u svim svojim emisijama kada ih radim. Profesore, za mene je zaista, verujem da ste i vi onako sa ponosom slušali kako vaša ćerka ovo sad nama sve predstavlja i kako priča o tome. I vi ste počeli sa tim kako želite edukativno da ovo utiče na naše gledalce. Ja sam sigurna da utiče i u velikoj meri ovo što je ona sada ovde govorila. Moje pitanje za vas jeste u kom trenutku jeste li vi imali taj pad negde. Ona kaže da ste sve vreme bili komunikativni, saradljivi i tako dalje, pozitivni čak. U kom trenutku ste vi mislili da je kraj? Pa znate kako, 7 dana ja nisam znao za sebe. To je taj prvi atak koji je bio. Bio sam na respiratoru, tom čuvenom respiratoru gde 50% ne prežive. Levo od mene mladi doktor umro, desno od mene mladi doktor umro, tako da je bilo sve jako, jako dramatično. Koliko sam uopšte uspeo to da registrujem,
Onda je nastupilo poboljšanje koje je trajalo jedno, dve, tri nedelje. Onda opet novi talas, taj drugi cug, da tako kažem. Ponovo sve isto, ponovo intubiranje, ponovo disanje, kiseonik i sve ostalo. Tako da sam ja bio u jednom izuzetno konfuznom stanju i teško mogu da sve razaberem kako je to bilo. Ali kad sam počeo da se šalim, ja se toga sećam, iako je Joana, čerka moja, rekla, pusti to, sada nema pričaš viceve, pozdravci po nekim erotskim vicevima. Ma ne, moram da pričam. I to je bilo jače nekako od mene, da sam ja shvatio, a i oni su oko mene shvatili da će ipak neću se družiti sa smrću, nego ću se vratiti životu. Naravno kad sam ispričao jedan kratak vic, nemoj to, kažem, ma oću došla trudna crvenka pa kod Vuka i kaže, Vuče, pogrešio si u jednom slovu, trebalo je da me pojedeš. To je, izvinjavam se što pričam, ali evo, govorim... Evo, Joane, ja ovdje imamo iste izraze lica. Nisam dobro, još uvek, zato što nemam snagu. Svi kažu da ovo traje po 2-3 meseca, malaksalost, snaga i tako dalje, ali mislim da mozak, da duh, da želja za životom, želja da budete, da se održite, da se radujete, da tako hrabrite sami sebe, mislim da je to jako važno. Naravno, u ovom procesu rehabilitacije koji traje nekoliko meseci, svi mi to kažu, ja osjećam to po sebi, kao da me nešto slomilo i svi kažu ide postepeno, naravno u bolnici Dragiša Šimišević su vrsni stručnjaci, dolazi fizioterapeut kod mene u stan, radim u stanu sa njim svaki dan i tako dalje, hodam sa hodalicom onom, postepeno vraća mi se snaga, a mentalno nadam se da sam još uvek dobro. Jeste li nastavili da pišete autobiografsku knjigu, dakle, koja nije srećom završena i nastavit će se, šta ćete napisati sledeće? Da, nastavit ću, naravno, to mi je 20 i neka knjiga, ali ona ima vrlo veliki značaj zato što ću pokušati da kažem, kao što je jedna moja prijateljica rekla, nisam tako zamišljala život, ja verovatno ću napisati nisam tako zamišljao smrt. Na neki način. Da. Sigurno. Da. Verujem vam. Želim vam da što pre ozdravite. Došli smo do kraja ovog razgovora. Veoma mi je žao što je tako. Voljela bih da imamo još vremena da pričamo i vas da ostavimo da se odmarate i da se oporavite i da nam onda dođete čim budete mogli ovde u studiju da nastavimo ovu priču. I hvala vam još jednom i hvala mnogo Joani što je bila ovde. Ona će da kaže još nešto i ona će da zaključi na mlađima sve to ostaje. Joana. Tata bi sad dodao kada stari reže da mu ga prepusti. Dobro. Ali ja stvarno imam još jednu potrebu veliku da se zahvalim i mojoj ustanovi, KBC Dragiša Miševiću i kompletnom timu na strpljenju, na borbi, na znanju i angažmanu koji su uložili u lečenje mog tate i kao i svih drugih pacijenata, naravno. Tako da bez njih, naravno, ništa ne bi bilo ovako i tata ne bi bio danas ovde sa nama na neki način. Tako je. I ponosna sam što sam deo tako slajanog kolektiva i naravno što nosim i takvu genetiku. Ja se pridružujem ovim pohvalama i čestitkama na račun Mišovića i hvala vama zaista mnogo što ste došli ovdje i ispričali vašu priču. Na čemu hvala vama.